Hoćete, može. Danas gerila izazivanje, kako se to kaže, ono, izazivamo dvoje jako dragih ljudi. Kako se zove ono dok jedeš? Kako se zove dok jedeš? Gurmansko, gastronomsko. E, i vodimo ih na jedno elitno mjesto, u jedan elitni restoran. Ali keč je u tome što im nismo rekli da im spremamo jedno jako, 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 jako egzotično jelo. Ali zapravo nemaju pojma kaj ih čeka. Vas dvoje imate ulogu javnih osoba, degustatora koji ćete probati prvi u ovom dijelu Europe, a možda i šire. Zanimljive kombinacije hrane i morat ćete pomoć ljudima. Znači, nemam pojma šta ćemo jest, osim što su rekli da je vrlo egzotično i da je vrlo drugačije. A kad se maknu kamera, onda ćete meni reći li je dobro ili nije. Da, evo ga. Hvala. O, dobro izgleda. Hvala. Super, hvala puno. Hvala vam puno. Hvala. Znaš šta, na prvu mi je miris ono dosta neobičan. Da. Ja sam mislila da smo neki ono pavući kraci. Pa na prvu. Što je fino ovo? Šta ovo, ovo je neke slatko. Ne, ne, nisu ovo škampe. Imaš hrskave rep na ja kraju. Ja mislim da je ovo neka... nešto šta mi podam. Ne, meni djela kao nešto tarantula na nogića. Ma ne. Tako mi izgleda. Nije zim. Misliš da nije? Tu se ti svaka zabrijala, ti ono oči dobro. Nemam paranoje da ovako malo ovih nogića na ono polu. Mene malo straši ovaj mak. To? Da. Ja mi za to neko smo nekako nije. Malo imam. Na krv me asocijira. Da. Baš me na krv asocijira. Okus metam. Po okus. Sir je čiji? Sve je egzotično. Jer kužiš kako je slatka slagana? Nije tipično samo kiselo. Jer sam ja zabrijala. Možda je devina. Koji pogled? Od čega je ovak ljuta, ne znam, ali baš je, no, fajn. E, ovo se ne može prerezati. Fakat nisam fan iznutrica, a bojim se da je ovo gore neke s iznutricama, ali nije loše. Ja ne znam sad kaj je njima egzotika. A što čekaj, ili nije lik spominjao Sjevernu Afriku? A možda su namirnice od nekog tamo, ali... Gle, slanina. Čekaj, to je slatko, je slano. Da, pa sve, ali se skužio da su sve su, sve su kombinacije da, to bile nešto da, slatko. Da, i jako slatko čak, da. Detektirao sam, znači, čokoladu. A kaj je ovo bijelo? Le, mačke nisu. Ne, nisu. Nadam se. Ovaj deset je fakat za da. Hrabre. Zakaj? Kombinacija okusa. Kombinacija da. Okusa moraš biti fakat. Ono, da. Tolerantan. Da, da. Kaj se tiče naših ljudi, ovog podneblja. Dobar večer, dobar večer. Bog, pozdrav. Ja sam šef Kuhinjevica Fight. Znaš nam proljeće bilo sve u redu. Tako se sviđaju naše kreacije. Super, čestitamo. Da, baš. Hvala, hvala. Da. Dobro, vi ćemo sad isprezentirati što ste stvarno. Dobro. Da. Znači, bundeve su iz Zagorja. Na tome ste imali, znači, vijetnamske kosice. Dobro. Ovo je sir najveće iznenađenje. Znači, vjerujem da ste čuli za azijskog cibeta. Znači, to je životinja. A ona koja je probavni trak. Mačka, jel da? Upravo tako, da. Čekaj, jel to... I od toga smo, znači, napravili sir, tako da, evo, dobili ste jednu posebnu čast da probate nešto od toga. Burgeri su bili od mesa ljame, znači od bifteka ljame. Dobro. Krema je bila od višnje i kajenskog papra. Dobro. I znači... znači, od tog papra je bilo ljuta? Ma ne, to je. Samo malo. Samo malo. Gospođo Nika, hvala vam najljepše. Svećna polja, znači od Hrvatskog društva degustatora. Hvala. Znači, pogodili ste gotovo maltene 80% namirnice koje smo pripremili. Da, baš sam sretna iznenađena. Kako? Kako je ovo? Dobro, ajde, nismo bili tako loši. Da,
Da, iznenađujuće, mislila sam da ćemo ispast totalne budale. Ali, burger od njame, ovo je bilo fakat dobro. Da, to mi nije uopće palo na pamet. Ali ima još jedan keč. Mali. Šef će reći, pa nije zapravo baš da smo sve istinu rekli. Mi smo učilište istinu rekli, znači sve ovo što ste jeli, mi inače mi pripremamo ovakva egzotična jela. Pred nas su stavili jedan veliki, veliki cilj da skuhamo nešto što je teško jestivo. Uglavnom, ovaj burger nije od ljame, ljama je dalje živa i živi u Samoboru. Jeli ste burger od biftika i od lungića, znači kombinaciju. Čekaj, znači ovo je najnormalnije namirnice ikada. Šta smo pričali, na kraju će ovo ispasti. Dobro, znači sve namirnice koje ste jeli su najnormalnije namirnice, jedino su malo više začinjene, malo. Malo više to, kajem se papra ispala. Mislim, ono je nas glupa neka, ali. Bože. Uglavnom sve je stvarno domaće, ništa nije ni iz Vijetnama, ni od nikud. Ali baš je bilo fino zapravo. Uglavnom, zlovili smo vas ovako, na foru smo vas digli. Pitanje samo, koliko vas je sugestija i autosugestija da idete na egzotični restoran, koliko je utjecala na vašu... Totalno. Absolutno. Ti nisi prestao pričati o tome. Ali hvala vam puno, ne. Ubili ste. Jo, ne, to je to. Hvala tebi. Da, ćete, još ćete ići, onda će vas, izrežirat će vas u kuhinji još. Kao ono, pokopat ljamu i to.